Ćao svima! Dobrodošli u naš novi video. Danas, kao što vidite po naslovu, radimo... Ko bi pre? Tako da, uživajte i mi možemo da krenemo. Prvo pitanje, ko bi pre ubio nekoga za pare? Vidak, realno. Da, nije kao da... Nemojte pogrešno shvatiti, ne bi nikog ubio ovako. Ali ono, ako bi bilo... Za neke velike pare, što da ne? Ljudi će pomijeti da nisam normalan. Pa i nije. Drugo pitanje. Ko bi prvo otišao na sastanak sa strancem? Vidak. Onda definitivno. Ja nikada. Jesi imala Tinder? Ja sam imala Tinder pre 2-3 godine. Priča. Ali, čekaj, kad se ono kao s nekim dogovorim da se vidimo, ja nikada nisam izašla na taj sastanak. Nego sam tu više onako iz jebancije instalirala. Hoćete da vam ispričam jednu priču, izvini. Ajde. Da ona ispala toliko uhoda i creepy. Dogovorio se vidi s likom. Lik se pojavi tamo, ona ga gleda iz daljine. Ne. Ja sam išla da vidim da je neki kreter. I ono, išla sam da vidim, ali sam vidjela da mi se uživo nije toliko svidio kao na slikama, tako da nisam zamisli ni prišla, nego sam otišla. Sam mu pustila bar poruku. Ne, blokirala sam ga. Blokirala sam ga na sapu i obrizala Tinder. Iscimate nekog da... Sljedeće pitanje. Treće pitanje, ko bi prije otišao u pidžami u grad? Ja. Ona ja definitiv. Sam otišla u srednju školu jedan dan, bila sam četvrta godina. Četvrta godina srednje škole, ja sam ustala ujutru, prva smena, a to jutro sam nešto malo kasnila i tata me vozi u školu. Imala sam rozu pidžamu sa koalicama i otišla sam u bijeloj majici dugi. A šta dugi... si ti moja? Koalica. Roza pidžama s koalicama i gore sam otišla u običnoj bijeloj majici dugih rukava, rozi mank s čizmicama i imala sam rozu jaknu. I imala sam one povez na očima i to sam digla na glavu. I tako sam bila ceo dan u školi. Nilam. Četvrto pitanje, ko bi pre plakao posle tužnog filma? Ajde, ne laži. Ne laži. Ja inače laže. Za filmove stvarno ne plačem, sem kad sam u PMS-u i kad sam jako emotivna i kad može da me rasplače sve. I ne... Joj, to ljuče, misli, si ima nekad p***a, razumeš? Ali ja uz filmove ne plačem. Laže, toliko puta je plakala uz filmove. Što laže? Ona laže. Ko bi pre zaboravio bitne datume? Što lažeš? Koliko puta si zaboravila? Bila si u zonu, joj, danas je. Ne, ja nisam ono u zonu da ću zaboraviti nikada ničiji datum. Znaš ono, ču mene znaš ono, bukvalno sam znala datume rođendana svih drugarica, svih osoba s kojima sam se družila. Ono, se svaki datum stvarno pamtim, ali možda kad dođe baš taj dan, smetnem suma to i ono, ne znam da je to baš taj dan, uvijek znam koji je datum, znam sve, ali nekako kad se to jutro probudim, možda mi se izgubi ono pa zaboravim da je to taj dan. Sljedeće pitanje. Ko bi se brže spremio za neplanirano putovanje? Ja. Realno ja. Ja definitivno ja, jer ja uglavnom uvek znam otprilike šta ću nekad obući. Tipa ono, aha, obuću crnu trenku, crni duks. Bro, nemam ništa više od toga. Šalim se, ali realno, šta je, imam 4 para trenerica, 2, 3, 4 duksa. Realno ja. Zato što on jako dugo bira, jako se dugo preslači. Ako je neplanski, ako znam da je odjednom, odmah bi se spakuo i to je to. On, na primjer, kad idem u grad, ako je možda najviše taj period, nije 100%, ono sam uveren i siguran u sebe, kao što svako ima takav moment, on će se 100 puta preslući, on će biti ovo debel, ovo mršav, novi, ovo će novi. Biti veliko, ovo će mu biti malo, a ja sam bukvalno u fazonu, spremim šta spremim i idemo. Novi naziv ovog videa, blatim po vidaku. Ne, ali znate vi koliko puta mi negde nismo otišli jer ona nema šta da obuče. Sljedeće pitanje je, ko bi prije preuzeo kontrolu u bitnim situacijama? Da, jeste vidio. Zato što, evo, primjera radi. To je bilo prije fazon 4-5 mjeseci, bili smo kod mojih roditelja i pravili smo tople sandviče iz redne. Naprimjer, i sad ta tepća se stavlja i poslije, ne znam, 20 minuta, ona se vadi. Nije bitna minutaža. Ja sam uzeo mokru krpu, jednu suvu krpu. Ja sam tako uhvatio i skroz sam smetnuo suma da kako imam mokru krpu da ću se ispeći. Ja, kako sam osjećao da me peče, ja sam rekao Marina, a Marina reakcija je bila ovakva, držala krpu i ovako. Ja kao, okej. Okej. I on se ima plik na prstu. Tako da u nekim situacijama nekako nju preovladaju njene emocije. Da, ja u iznenadnim situacijama uopšte ne znam da se snađem i sad ono, tako meni je 100 puta kada ja vadim nešto iz rijeme pa se opešem, ja ne znam šta da uradim i ja to samo bacim ili nastavim da držim. Ne znam šta da uradim. Ali to je normalno. Situaciji. U vezan. Ko bi pre pobegao od kuće?
Kao klinac? Pa sada. Pa sad, no, no. Ja. Ne. Ja, na primjer, mi kad se posvađamo, ja nekad ne mogu... Aha, tako, dobro. Pa nebitno, sad trenutno mi živimo zajedno, ali mi sad kad se posvađamo, meni sto puta dođe da pobegnem, jer kao iz razloga... ja, na primjer, ne mogu da... Uglavnom, poenta priče je da toko, kad smo živjeli sami i sve to, u našem stanu, toliko puta se desilo da ona hoće negdje da ode. Iz ne znam nijakog razloga. Jer mi se posvađamo i ja da bi kao bila hladna i da sam ja bitna, da ne bi zaplakala, meni je bolje da odem nego da nastavim svađu i nešto i onda da se ja rasplačem, da ja pokažem da sam ja emotivna i onda bi ja u tim momentima pre otišla iz kuće, ono, pobegla i ćao. Sljedeće pitanje. Ko bi pre pitao neka glupa pitanja? Vidako, ali to nisu, izvini, to nisu glupa pitanja kao da on ima glupa pitanja, ali on da bi nešto možda bolje shvatio ili nešto, on ima previše podpitanja. Sad, on tebe pita jedno pitanje i on će imati još 10 podpitanja da ti postavi. To je nekad mnogo dobro, nekad nije. Ja, nisam ja glup. Ali, bar ja smatram da nisam glup. Ali tipa za neke nove stvari koje učim i, na primjer, ne znam, deo nečega, neka tema koju ja apsolutno ne poznajem, ja ako nekog pitam i on mi kaže to i to, iako to nisam shvatio, ja ću pitati još jednom jer ja to ne kapiram. Ja, na primjer, nikad neću postaviti. Ja čak i ako ne kontam, ja ću se praviti kao da sam pametna, da sam skontala jer me nekako uvijek sramota da pitam. Jer nekako ako učim nešto, ja ću pre da naučim to nego da budem... Koga bi pre uhapsili? Da, slažem se. Mene, a možda, u stvari mene definitivno, jer tipa, lupa, mi se pokačemo na ulici i... Ona krene da ide, ja ga uhvatim za ruku, kažem, ajde stani, odmah cika, dreka, vrištanje i onda ljudi gledaju nas kada smo mi, ne znam, kada sam... Razumijete, evo, postavite se u situaciju tih ljudi, ćete vidjeti kako ja nju držim za ruku, ona vrišta mene, pusti me, ne maltretire me. A zapravo je ona ta koja pravi glupost, ali dobro, tako da pre bi mene uhapsili. Ko bi prije skakao padobranom? Ja. Definitivno ja. To mi je bukvalno ono životna želja. I moja isto. Ne laži. Šta lažem? Skakat ćemo onda. To mi je bukvalno ono želja nad željama, da baš želim da skočim sa padobranom. Gurun ću te ja sa zgrade pa da. Hvala, divan si. Ko bi prije jeo čudnu hranu? Ja. Vida. Ja mislim da bi, ali ne znam. Zato što ja jako volim, lupam, kad odem u restoran i vidim meni i vidim, lupam, deseće vapa, pomfrit i kajmak, ja ću preuzeti to nego nešto što nikad nisam jeo, zato što... A kao čudnu hranu misli se na puževe i to. Bube, puže. On inače jede pohovani mozak i te gluposti, ja to neću ni da pomirišim. Pre neki dan smo bili kod njegovih roditelja i njegova majka je napravila mozak pohovani. Svinski mozak pohovani, da. Nisam htjela ni da pomirišim. To je lepo. Tako da što se toga tiče, on bi pre, ali da smo probirljivi, što se tiče hrane, oboje jesmo. Ono što volimo, volimo. I to ne volimo da eksperimentišemo kad odemo u restoran ili tako nešto. Posljednje pitanje, ko bi pre prevario? Kako si ti bi preprevario? Molim. Pa ti bi preprevario. Ti bi preprevario. Ti bi preprevario. Niko ne bi prevario. Ćao! A ne, realno, kad gledam, a pošto se ona dosta puta u vezi muva sa drugim momcima. On sad priča o vezama ranije. Ja sam se šalio, ja sam namignuo na kameru. Realno niko. Pa iskreno... Bar ne sada. Što ne sada, bre? Pa bar ne u našoj vezi, ono da je on prevarao jes, da sam ja prevarala jesam. A što se dobro gradilo? Ali kao sada... Sada ne, u budućnosti možda, možda, zavisi kakav tiranin bude ona bila. Tako da vidjet ćemo. I to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se video svide, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se. A u opisu ovog videa imate linkove našeg Instagram i TikTok profila. Često izbacujemo slike na Instagramu, a na TikToku stalno snimamo live. Tako da nas zapratite tamo, a mi ćemo se vidjeti u sljedećem videu. Ćao!